Ljudska prasa zvanaća cad u oboru na gradskom dvoru. Poštovanje, dobri ljudi, blokaderi, kako se zove, pomaže Bog. Današnji video je bukvalno improvizacija. Zašto? Zato što, na ovo pitanje niko ne može da vam da odgovor, a pitanje je da li se Vučiću konačno bliži kraj. Pošto sad, dok sam bio u autobusu sa mojim prijateljem, pričao sam sa vozačem autobusa i pričali smo o politici, naravno, pošto u Srbiji se u poslednje vreme samo o tome i priča. Bukvalno ne znam osobu koja bar jednom nije sa mnom pričala o politici. Ne samo sa mnom, nego ljudi generalno pričaju o politici i to bez da ih iko pita za mišljenje ili bilo šta. Znači, bukvalno u Srbiji se nikada više nije pričalo o politici. Dakle, da li se Vučiću bliži kraj? Moj kolega, ako ga mogu tako nazvati, ozbiljne teme, već obradio ovu temu, ali evo ja ću sad pokušati da je obradim na malo drugačiji način. Dakle, pričao sam sa vlasnikom, sam treba reći, vozačem autobusa, koji mi je rekao da pretpostavlja da će Vučić do kraja ove godine da padne s vlasti, što ja iskreno ne verujem, pošto mislim da može još da opstane, i to još bar godinu dana sigurno, znači 6 meseci sigurno, najduže što može da opstane fazon sledeće godine u ovo vreme da mu vidimo leđa, ali, kako se zove, mislim da nije još gotov, da još imamo mi da se borimo protiv njega kako bi ga srušili. Dakle, na pitanje da li se Vučiću bliži kraj, odgovorit ću najverovatnije, sigurno. Dakle, on je već i 99% svoje vlasti, svog vremena na vlasti je on potrošio. Dakle, 100% mu se bliži kraj, ali taj vozač autobusa je meni rekao da mu se bliži kraj zato što će ga najverovatnije neki iz Evropskog parlamenta, ne znam, nisam baš upućen o tome pa ne bih da pričam. Uglavnom, Evropa ima nekog novog, kako bi se izrazio, tužioca ili sudiju, ne znam ja više, uglavnom ona je glavna za zakone pravosuđe u Evropskoj uniji, i sad ona traži, zahteva da, da svi korumpirani političari odu u zatvor. I naravno, to je polazi za rukom, dakle, dosta političara je završilo u zatvoru zbog nje i uhapsila je valjda i bugarskog predsednika, zbog čega mi on, kao argument što je uhapšen bugarski predsednik, da će tako isto biti uhapšen i Vučić i da će biti smaknut sa vlasti do kraja ove godine. Međutim, da li je to tako? Pa pazite, Vučić je izgubio dosta veliku, doslovno pa je izgubio podršku Evrope, to je činjenica, ali on je tu podršku izgubio isključivo zbog studenta, jer su studenti ti zbog kojih je on izgubio podršku Evrope. Ne samo što je izgubio podršku Evrope, nego više nema toliko vlast kakvu je imao pre samo godinu dana. Dakle, mnogo je slabiji. U Srbiji se već rađa neka demokratija, kakva takva. I prosto on je već dosta toga izgubio u celom ovom procesu. Te se tačnije taj vozač autobusa pretpostavlja da će Vučić do kraja godine da ode sa vlasti. Da li će? To vam ne mogu reći, to vam niko zapravo ne može reći. Ono što ja mogu reći, da, ako ode sa vlasti, isti taj dan ja snimam video kako skidam svoju masku i pokazujem svoje lice. Tako da, to vam obećavam, znači, 100% više neću biti
Tačnije, kanal će se i dalje zvati Stare pruge, ali ja ću pokazati svoje lice, logično, to sam vam obećao. Znači, Vučić padne, a ja skidam masku. Moja maska pada kad i Vučić. Dakle, tačnije ne kad i Vučić, ako lupam padne tamo negde 2027. ja ne skidam masku, ali ako padne do kraja 2026. a u to se računa i ako padne ove godine, ja skidam masku. Imamo, dakle, stav tog vozača autobusa da će, zahvaljujući Evropskoj uniji, Vučić biti smaknut. Znači da ćemo oni izdati neku poternicu, kao što su izdali Putinu, pa smo videli kako je Putin pao sa vlasti. Šta više, vlast mu je još čvršća nego što je bila pre toga. Ali dobro, mi nismo Rusija, mi smo Srbija. Nego jedina rupa u toj priči da će Vučić da padne sa vlasti zbog Evrope i da će to biti do kraja ove godine, što bi bilo super, to bi bilo odlično da se desi, ali jedina rupa koju vidim u tom planu i u tom stavu je što Srbija nije deo Evropske unije. Ne znam, to bi sad bilo ko da lupam, da jeste na evropskom putu, ali to bi bilo prilike kao da, ne znam, u Kambodži skinete njihovog predsednika ili u Brazilu da skinete njihovog predsednika, zato što je to rekla Evropska unija. Naravno, mi smo sa svih strana okruženi NATO paktom i Evropskom unijom, tako da to možda i jeste izvodljivo. Nije da nije, ali opet nije ni da jeste. Zato što, mislim, ti prvo treba da izdaš poternicu. Drugo, ti treba tehnički da udariš na neku državu, to je, mislim, ćacilina, ono nije neka velika šteta, ali opet, ti treba da udariš na Srbiju, ćacilina tačnije, da skineš ćacističkog predsednika, da ga izvedeš iz zemlje i pošalješ negde u Evropu. Što, naravno, po meni baš i nije moguće. Da će sad prvo Vučić je zaštićen ko beli medved u ovoj državi. Dakle, mislim, vi u autokratskoj državi sigurno nećete biti ono, da može svako da vam priđe i kao, brate, desi kako si, šta ima, aj na pivo, brate, znaš, ne dešava se to. Nego ono je kao i svaki autokrata, diktator, on je zaštićen kao beli medved u ovoj državi, nema šanse da mu neko prismrdi, brate, kapiraš? Znači, veće su šanse da ja postanem predsednik sad sa ovom maskom, znači, da niko ne zna ko sam, a da sam predsednik Srbije, veće su šanse za to nego da Vučić, da ulete neki evropejci, da ga uhapse i odvedu tamo negde. Gde bi ga odveli, gde? I to mi isto pitanje, brate. Gde bi ga odveli, mislim, nisam pitao tog vozača autobusa, gde bi ga odveli, brate, gde? Mislim, ko bi mu sudio, da li bi te sudije bile objektivne, mislim, verovatno ne bi, ali ne bi bilo u njegovu korist, tako da me boli uvo, ali opet, ko bi njemu sudio, pritom dobar deo Evrope ga i dalje podržava, to nemojmo da zaboravimo. Dobar deo sveta ga i dalje podržava, Rusija mu je okrenula leđa, Evropa mu polako okreće leđa, ali on i dalje ima saveznike u Evropi, i dalje ima saveznike širom sveta, tako da teško da je to izvodljivo. Pritom, pitanje ko sad lupam njega srušimo i dođe neka nova vlast, ok, demokratija, sve top. Ko bi tu vlast uopšte priznao? Dobro, priznala bi Evropa, čim je Evropa i inicirala da on ode s vlasti. Ok, Evropa, najverovatniji Trumpova Amerika, Putinova Rusija, Kina Xi Jinpinga. Kina Xi Jinpinga možda i ne bi priznala. Dakle, imamo 3 svetske sile koje bi to priznale, ali zato imamo i države koje to najverovatnije, kao na primjer Kina, koje to najverovatnije ne bi priznale. Imamo države širom sveta koji su otvoreno podržavaju politiku predsednika Srbije. Imamo Mađarsku, koja isto to sigurno ne bi priznala. Dakle, mi bismo postali ko Kosovo, čoveče. Znači, mi bismo postali nepriznata država. Ne bismo imali međunarodnu podršku kao sad.
ne bismo imali međunarodno priznanje, znači bukvalno postali bi međunarodno nepriznata država, možda čak ne bismo bili ni u Ujedinjenim nacijama, možda čak ne bismo bili. Dakle, ne znam, nekako mi to ne delo izvodljivo, a čak i da se desi, da li bi to zaista bilo dobro? Zato što, opet kažem, da li bismo mi bili jedna nepriznata država u Evropi, još jedna, da li bismo mi uopšte imali neku nezavisnost? Mislim, vjerojatno bi, ali, brate, ne bismo više, bili bismo nepriznata država koju skoro, koji dobar deo sveta ne bi priznavao. Jeste, priznala bi nas Evropa, ali čak i neke naše komšije, poput Mađarske, poput možda i Albanije, pošto nemojte da zaboravite da u Albaniji isto vlada jedan autokrata, Edi Rama, koji isto mu ne bi išlo u korist da tako lagano smaknu jednog autokratu i, mislim, onda pritom, pazite, u Crnoj Gori je pre par godina pao Milo Đukanović, sad u Srbiji Vučić, Edi Rama na aparatima, Edi Rama nije mu dobro, znači, znoji se čovek, brate, znači, razmišlja, on je sledeći, pošto bukvalno autokratski režimi na Balkanu padaju ko domine, znači, prvo Milo pa Vučić, ostao je Rama, Edi Rama je jedini ostao, znači, i on, verovatno ne bi voleo da Vučić tek tako ode, onda, znači, Albanija, znači, ne bi priznala sigurno, jer to joj nikako ne bi išlo u korist. Dakle, nikako im ne bi išlo u korist da priznaju da je Vučić gotov, a onda, brate, Rama, keba krava u glavi, što bi rekao Mario Većo. Dakle, ne bismo bili priznati od Mađarske, od Albanije. Pitanje je da li bi nas Republika Srpska priznala, naš bratski entitet, jer su i oni, ne narod u Republici Srpskoj naravno, ali vlast u Republici Srpskoj je veoma povezana, šta više i ista kao i režim u Beogradu, tako da teško da bi nas i oni priznali, onda Crna Gora mi je tu negde između, jer iako je Crna Gora sada demokratska država bez Mila Đukanovića, opet, oni gaje veoma dobre odnose sa režimom u Beogradu, dakle, Vučić i crnogorski predsednik Jakov Milatović gaje vrlo dobre odnose, tako da pitanje da li bi nas i oni podržali u Vučićevom odlasku sa vlasti, onda pitanje je da li bi nas Slovačka podržala, pitanje je da li bi nas Francuzi podržali, jer Macron isto polako postaje autokrata i takođe, nije mu u interesu da autokrate padaju kod domine. Osim Francuske, tu su i druge autokratske države kojima isto ne bi odgovaralo da samo Azerbejdžan je isto tu. Znači, tu su države kojima definitivno ne bi odgovaralo da samo tako jedan režim padne preko noći, danas Vučić, neprikosnoveni vladar Srbije, sutra u ćorci, brate, na što nijednom živom autokrati ne bi odgovaralo. Na Belorusija, Lukašenko bi isto izgoreo na to. Znači, Lukašenko bi isto, ne da ne bi priznao, znači, ako za neku zemlju za koju znam da nas ne bi priznala, tu blokadarsku Srbiju koja bi nastala posle, to je definitivno Lukašenko, to definitivno ne bi priznao, iako je Srbija uvela sankcije Belorusiji, što je veoma ironično, pošto razlog tih sankcija je bio odsustvo demokratije, malo svi znamo da je Srbija veliki ljubitelj demokratije, jeste da smo se za nju borili mnogo puta i skoro svaki put izduvali, da izvinete, poput 5. oktobra, poput Drugog svetskog rata, kada je bio građanski rat, kada su s jedne strane imali četnike, koji su demokratske snage, i partizane, koji su antidemokratske snage, i naravno da su pobedili partizani. Imali smo i diktaturu kralja Aleksandra, da ne bude da stalno prozivam komuniste. Mi gotovo uvek
se borimo, znači, za neku demokratiju koja, skoro pa nikad da dođe. Dakle, mnoge države nas ne bi priznale, to je jako veliki problem, znači, verujte mi, Kosovo, na primjer, koliko ima problema samo zato što je niko ne priznaje Kosovo. Mislim, priznaje dosta država na svetu, ali dosta država na svetu i povlači svoja priznanja, dosta država na svetu i generalno. Dakle, ne znam, sada sam stao, upala mi familija opet. Uglavnom, znači, niko nas ne bi, mislim, vidite, Kosovo, eto, ima mnogo problema, što niko ne priznaje Kosovo, što države povlače priznanja Kosova, što Kosovo nije u Ujedinjenim nacijama, znači, bukvalno, države povlače svoje priznanja Kosova i to stavlja kosovsku vlast koja je inače Vučić doveo na vlast, to nemojmo da zaboravimo da je Aljbina Kurtija Vučić dosta pomogao u njegovom dolasku na vlast i da Vučić i Kurti dobro sarađuju, dobar biznis, mafija. Dakle, Aljbin Kurti ima mnogo problema, što mu država nije priznata, tako bi i ta neka nova vlast, kogod bio, premijer, predsednik, kralj, imao bi mnogo problema. Tako da, iskreno, ja bi sačekao još 6 meseci do godinu dana, da mi ipak nekim drugim putem, nekim izborima, nekim pučem, bilo šta, srušimo Vučića, nego da to uradi Evropska unija i onda da nas posle pola sveta ne priznaje, pola da, i da se onda borimo u međunarodnom borištu, da, kako bi rekla Ana Brnabić, znači da se posle borimo u svetu, da nas ljudi priznaju, mi postojimo, znaš, priznaj me, brate, kapiraš, znači, bolje mi je da sačekam, da mi Vučić vlada još godinu dana, ali da me ceo svet priznaje i da posle, da prođe godinu dana, da Vučić lepo ode i da imamo normalnu državu koju svi na svetu priznaju. Jer, realno, 5. oktobra kad smo srušili Slobu, srušili smo Slobu i prosto to je bila volja naroda, svima je to bilo jasno i svi su nas zato priznali odmah, mislim, nije bilo šta da ne priznaješ kada narod više nije hteo Slobu, narod sruši Slobu, narod uspostavi demokratsku vlast i nema ti tu šta dalje da pitaš. Naravno, bilo je država koje su podržavale Slobu, ali opet, podržavaj ti Slobu kogo hoćeš, Srbija ga neće, znači nema šta ti da ga podržavaš dalje tu. Dakle, a dok ovde ne bi bilo tako, jer bi ovde strana sila ušla u Srbiju, ukrala nam Vučića, uzmite ga samo i zadržite, ali uzeli nam Vučića, što ne zvuči tako loše, odveli ga, i onda bismo ovde imali jednu nepriznatu vladu i nepriznatu državu. Tako da, ja bi čekao godinu dana, iskreno, ne želim da mi država bude drugo Kosovo i druga Transnistrija ili drugi Arcah ili ne znam više primer nepriznatih država, u svakom slučaju samo želim da mi država bude međunarodno priznata, da ne bude Tajvan, brate, nego priznajte me i to je to. To je bilo to što se tiče ovog videa. Nadam se da ste uživali, mislim, nema šta ni da uživate. Ovo su ozbiljne teme, tako da to je to. Odjavljujem se, biće češće videa, znači neće biti samo sad, mislim, treba i da završim srednju školu, to je problem malo, ali još malo, pa je to. Budite mi pozdravljeni, Bog neka je sa vama u ovim teškim vremenima za Srbiju, a vi iz Hrvatske i drugih zemalja, uzmite kokice i gledajte ovu muku u Srbiji, zato što je ovo bukvalno najzanimljivija stvar, ovo je bukvalno jedna bajka, tako da uzmite kokice, gledajte, jer ovo se jednom živi i nikad više. Nadam se.
Dole Tiranin, živeo kralj, živela slobodna Srbija, pozdrav. Živeli studenti. Sad stvarno, pozdrav. Ljudska prasad zvana čacat u oboru na gradskom dvoru smrde, vrište i stalno pište, ne može od njih bre da se diše. Ljudska prasad zvana čacat, sitnog zuba ili bez zuba, glume slugu, šire kugu, probušili nogu svom čaci drugu. U srcu grada širi se smrad, kao da kuga opseda grad. Plaćeni rad, režimski jad, obor režira vrhovni gad. Krezavi čupavi na gudri skaču, prvo se tuku pa posle plaču. Žvala ih hrani narodnom lovom, Beograd ćuti sa svojim bolom. Ljudska prasad zvana čacat u oboru na gradskom dvoru smrde, vrište i stalno pište, ne može od njih bre da se diše. Ljudska prasad zvana čacat, sitnog zuba ili bez zuba, glume slugu, šire kugu, probušili nogu svom čaci drugu. Pucnji svađe, šizofren stil, reality show, režimski dil, prodane duše a prazne glave, krenula čacat po trunku slave. Štrokava prasad, šatori beli, mašu repićem kad su veseli. Svako je veče štakor parada, obor čaci len druglog grada. Ljudska prasad zvana čacat u oboru na gradskom dvoru smrde, vrište i stalno pište, ne može od njih bre da se diše. Ljudska prasad zvana čacat, sitnog zuba ili bez zuba, glume slugu, šire kugu, probušili nogu svom čaci drugu. Kamera snimaj, cirkus još traje, pustili Božić od krinđa baje. Normalna Srbija, tako se zovu, prodali majku i brata za lovu. Vučiću smrade, dosta je bilo, preuzmi čacat u svoje krilo, jer pravi otac od deci se drine i da se terate u tri pičke materine. Ljudska prasad zvana čacat u oboru na gradskom dvoru smrde, vrište i stalno pište, ne može od njih bre da se diše. Ljudska prasad zvana čacat, sitnog zuba ili bez zuba, glume slugu, šire kugu, probušili nogu svom čaci drugu. Ljudska prasad zvana čacat u oboru na gradskom dvoru smrde, vrište i stalno pište, ne može od njih bre da se diše. Ljudska prasad zvana čacat, sitnog zuba ili bez zuba, glume slugu, šire kugu, probušili nogu svom čaci drugu.